U ovom slučaju to nije zavisilo od nas. Došlo je do prekida napajanja električnom energijom, posledice verovatno izvođenje radova na autoputu. I ispalo da je selo ginula kolateralna šteta, znači tamo se veoma često zbog radova dešavalo da ostanu bez vode. Pre jedno mesec dana smo imali isto kažem, veliku havariju na vodovodu koju su prouzrokovali izvođači radova na autoputu, to se dešavalo nekoliko puta. U ovom slučaju su oštetili kabel za napajanje električnom energijom. Kvar još uvijek, koliko ja znam, nije otklonjen, odnosno naš lokalna elektrodistribucija je nekim prespajanjem uspela da dovede vod električne energije, znači praktično smo osposobili rad pumpi, a u današnjim prepodnevnim satima očekujemo vratnu ekipu iz Niša da otklone potpuno kvar. U svakom slučaju, tamo je sada uredno vodosnabdevanje, premda smo mi za svaki slučaj tamo bili oterali dve cisterne s vodom da bi eventualno usled nestanka vode mogli stanovnici da imaju vodu. I s obzirom da je nekako potrošnja vode ovih letnjih meseci pojačana, šta vi kažete, da li nam je onako taj sistem za vodosnabdevanje uopšte u gradu i selima sasvim adekvatan, sasvim pokriva sve potrebe i eto, negde vaš osvrt na vodosnabdevanje ovih dana? Dosadašnje iskustva, imali smo baš topla leta. Znači, nekih većih problema nije bilo. Čitav sistem je funkcionisao dobro, kad kažem nekih većih problema nije bilo. Dešava se da u popodnevnim satima viši delovi Pirota imaju slab pritisak. Znači, niko ne ostane bez vode, nego eventualno bude slab pritisak, zato što sistem nije projektovan za zalivanje povrtnjaka, voćnjaka ili već ne znam, već za isključivo sanitarne potrebe. Znači, to su neki ovako sezonski problemi koji traju 10-15 dana i to kažemo toliko u neko isto vreme. Ali znači, svi imaju vode, govorimo o gradu i govorimo o 20 sela koje su pod našom ingerencijom. Sporadičnih problema je i u onim selima koje nisu pod našom ingerencijom direktno. Evo, ovih dana smo imali recimo neki problem u selu Rosomać. Problemi sa rezervoarom gde je verovatno nestručnim rukovanjem i improvizacijom meštana rezervoar se ispraznio pa nije bilo vode. Ali kažem, mi pomožemo čak i ta sela koja nisu direktno pod našom ingerencijom. I ja se nadam da će i ovo leto, kao što je do sad bilo, proći bez nekih velikih problema.